Znaš što si se ti upisao na Božju školu sportova, pa, baš na tenis? Pa zato što volim tenis i zavljeno mi je dobro igra. Jel voliš Novaka Đokovića? Da. Jel stalno pratiš njegove mečeve? Pa da. Jel se nerviraš kad gubi? Šta znaš sve o tenisu? Šta ti je onako najzanimljivije? Šta bi volio da naučiš? Pa, volio bi da naučim sve servise i to. I volio bi da naučim da igram dobro. Jesi prvi put na školi tenisa? Drugi. Drugi put. Kakva su iskustva prošle godine? Bilo zanimljivo? Da, baš puno. To, jesi li ti prvi put na školi tenisa? Jesam. Jesi? Da. I evo, prvi čas je danas. Šta ste to zanimljivo videli? Jeste nešto učili? Pa, nismo za sada, zato što je počeo trening. Pa, ćemo da naučimo. Mi da sam trener i odmah sam znao da ćemo da imamo dobro iskustvo s njima, da će da nas nauče nešto. Kaži mi, jel voliš tenis? Da. Novaka Đokovića? Naravno. Super, pratiš njegove mečeve? Da. Šta ti se najviše sviđa u tenisu? Šta bi voleo da naučiš? Forehand. Forehand, bravo. Želim ti puno uspeha i hvala ti. Hvala.